Jelena Jovanović, pedijatar koga bebe uče sve o životu, ponovo u prirodi kao u detinjstvu. Igram se, poredim sa svim onim što je tačno, što je reka, što je drvo, što je trava, što je razigranost, što je ljubav i to je to. Fototerapija je fantastična, među gomilom fotografija, samo te privuku, ali magnetno, određene tri koje su tvoja priča. Izabereš po intuiciji, po osjećaju, a onda odjednom kad čuješ tekst, budeš zapanjen. Da li je moguće? Ovo sam ja. Bar deo mene, koji je onaj nekako najskriveniji, najgori možda deo mene, a ovo je lek. I onda stvarno gledaš nedeljama i polako, polako počinješ da voliš taj svoj deo kroz tu fotografiju i on se isceli. To je to. Hvala ti.